Ponovo snimanje. I ponovo idemo sa Dimom zajedno. Nešto smo često počeli da idemo. Ali dobro da nas neko zove. Pa dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo. Dođi vamo. Da je tu. Ja ovdje. Uskoro naučio srpski. Dima, šta znači ponos na srpskom, znaš? Ponos. Сбивает столько. Одна мысль. Namjerno sam ga pitala jer na ruskom... Ne želiš da ostaneš ovdje. To je neki deo naše pesme. Znači, namjerno sam ga pitala što znači ponos. Da on malo zabrine o tome kako da prevede. Na ruskom jeziku to znači ova reč. Znači proliv, razumijete? A na srpskom je da prevedemo ponos kao gordost. Гордость? Ti moj ponos. A on to čuje kao ti moj proliv. Kapirate? Kakvi jezici kod nas ponekad ni slični uopšte. Ajde, idemo da smo na set. Brzo ćemo da završimo, ja mislim. Ćemo da vidimo. Stigli smo u hotel. Mi ćemo da stavimo tu. Gentleman je gotov. Samo što opačkamo. Tako. Ovako to ide. Danas smo odlučili da očistimo terasu. Znači, kod nas je u sobi haos. Sve što imamo na terasi, evo sad ovo sve čistimo. Dima se trudi. Jer on na ovoj terasi sa kosmosom uživa, tako da nekada on to sve ispere. Lepo vreme! Juhuhu! Da? Momak. Lepo vreme, sve tu čistimo, ovako kod nas terasa. Nije velika, ali sasvim u redu, mislim. Da sedemo, da pijemo kaficu, da? Sad ćemo da postavimo ovdje neki stvari. O, momak, zdravo! Krpi, svašta imamo, evo sad ćemo to da postavimo. Ćemo još da postavimo tu. Evo, sada možemo da uživamo, da? Еще одна комната появилась. Još jedna soba se pojavila. Будешь с утра чаек с космосом попивать? Да. А может и вечером теперь? Может быть вечером. Но вечером еще холодно. У меня пересохло во рту. Все, круто. Danas smo gostima na Happy TV. Ova predivna. Evo, kako se zove? Voditeljka, ja? Voditeljka. Desni srpski srednjovjekovni vitez Stara Dušana, a levi srpski Krševinac iz Prvog svjetskog rata. Ružica je gotovo cijela porušena tokom Prvog svjetskog rata, a zahvaljujući prilazu Beograđana obnovljena je 1918. Završila sam neki kursovi i rediteljstva. Sad idem
po tom putu i planiramo smo da radimo nešto, sređujemo upravo kompaniju našu koja će se baviti snimanjem spotova, filmova i nešto to slično. Sad ću da idem da poklonim poklončić. Evo mi tu kod mene. Sve je sačuvano, sve je na mjestu. Sad ćemo da se vidimo sa Božidarom i poslije će biti novi poklon. Ja mislim uskoro. Pratite. Evo vam, to je to. Čovjek neće da ga snimam. Ajde vreme, dali smo poklon za njega, svo smo sačuvali. Želim da piješ lepo kaficu, da... Hvala puno. Da, i sve, ne znam, čistiš dlakice od svog psa i tako dalje. Evo, dala sam poklon Božidaru, ne htjela sam ga snimam. Dobro, nije bitno da poklon kod njega. I sad ću da se vidim sa mojom drugaricom Vladom, ona isto iz Rusije. Pokušat ću da snimim nju. Sad ćemo malo provedimo lepo vreme, dan je haos, znači poslije idem na kostimsku probu, a poslije battle će biti kod Dimi i snimat ću još i tamo šta se dešava. Ljudi, znači sad je već, šta je, uskoro april mjesec, a još poklone za rođendan stižu, da, ja sam zaboravila reći, evo mi pomogla mi moja drugarica, znači dalje možda stetite, kod nas s njom je bilo intervju. Hello! Ovo ljepotica mi poklonila ove lepe cveće i još nešto, poslije ću da pokažem još nešto zanimljivo, neku stvari, torbicu. Ja, Dima mi gleda TV, ništa se ne čuje, vjerovatno. Evo ovako, torbicu mi poklonila drugarica. Ovako slatko. Vi sigurno nemate ovakvu torbicu ko imam nju ja. Evo. Jaj. Baš je hvala. Ovako. Ću da ne nosim. A tu meni sedi ovaj čovjek. Ovaj čovjek mi tu sedi. Sveti Greben. Da, Sveti Greben. Evo to ti to. Vidiš? Tako. I tako nešto, malo smo sedeli u kafiću. Ajde samo nešto kaži, ne znam. Pa što ti kažem, želim te puno sreću. Pa šta o meni, nešto o sebi kaži. Mislim, kad su moji prijatelji usrećni, ja sam srećna. Pa ja sam srećna. Tako, držimo se jedan za drugog i idemo dalje naprijed. Tačno. Hvala tebi, milijun. Evo sad još malo šetamo, pa to je to. To je to. Evo vidi kakva žena. Lepa.